Poštovani gledalci, dobroveče. Vama koji nas pratite iz druge vremenske zone, dobar dan. I ovo što ste vidjeli upravo je bio večerašnji dolazak profesora doktora Vojislava Šešelja u Petrovac na Mlavi. Naša je sreća što evo i u studiju možemo da večeras razgovaramo sa njim. Naša emisija Razgovor u studiju, da ponovim još jednom, gost profesor doktor Vojislav Šešelj, i da vam poželim dobroveče. Dobroveče. Dobro nam došli u Petrovac na Mlavi. Bolje vas našao. Kako ste putovali? Odlično. Mi smo malo ovako kao zabačeni, ali nije to daleko. Tako. Pa dobro, nije daleko. Mislim da mnogi večeras žele da čuju, mnogi žele da vas vide, pa ću pokušati malo da pričamo o tome kakve su aktualnosti bitne za naš grad, uopšte za Srbiju, i kako je vaše mišljenje o svemu što nam se danas događa. Međutim, mislim da, ne znam da li vam je neko na početku postavio takvo pitanje i da li je to baš ono provokativno pitanje koje vi volite da bude, ali mene interesuje kako vi vidite sebe, kako biste mi vi opisali doktora Vojislava Šešelja, šta u stvari možete o sebi da kažete danas u ovoj priči, u ovoj situaciji? Pa pravi srpski četnik. Ali još uvijek niste osnovali srpski četnički pokret. Ne, osnovali smo ga mi. Pa je bio jedna sekcija Srpske radikalne stranke, ali posle kad je obnovljeno to srpsko četništvo po svim srpskim zemljama, više nije bilo smisla da ga naša stranka monopolizuje u organizacionom pogledu. Da. Jer svaki srpski borac za slobodu sad se smatra četnikom. Tako nazovu. Da, a mi imamo Srpsku radikalnu stranku kao političku partiju s kojom se borimo za vlast. A četnici se bore za slobodu. To su dva odvojena područja delovanja. Mi smo danas oslobođeni. Pa, delimično smo oslobođeni. Ne možemo biti slobodni dok je okupirano Kosovo i Metohija, dok je okupirana Republika Srpska Krajina, veliki delovi Bosne i Hercegovine i tako dalje. Dobro, mi ćemo sada nastavimo priču, samo da kažem da u Petrovcu ima ljudi koji raduju se što ste vi došli. I evo upravo naš studio je opremila jedna firma, naš preduzetnik koji kaže ovako, želi vam toplu i srdačnu dobrodošlicu. Naš je sponsor, opremio je naš studio i omogućio je da se udobno osjećate ovdje. To je prodavnica nameštaja Lukić iz Petrovca, ulica Srpskih vladara 108, telefon je 012-327-760, pa eto, i u njihovo ime dobrodošli i ugodno se osjećate ovdje. Ugodno se osjećam i ovaj dvosed je veoma udoban, može čovjek i da prilegne na njega. Dobro, kad završimo emisiju, onda ćemo da možda da ga isprobamo. Rođeni ste 1954. godine, kažu, odnosno u siromašnoj porodici u Sarajevu. Kako danas gledate na to vreme, na te dane? Pa to je bilo teško vreme, ali bilo je nekog životnog optimizma. Mogao je da se nada. Naravno, trebalo se i boriti za neke bolje uslove. I to je bilo vreme komunističke diktature, kad je srpska nacionalna svest progonjena, kad su Srbi bili na udaru kao narod, pogotovo u nacionalno mešovitim sredinama. Ali sve u svoje vreme, kako kaže naš narod, ta komunistička diktatura jednom je morala dočekati svoj kraj. Problem je da što se mi Srbi nismo pripremili za rušenje komunizma. Mi smo jedini to dočekali nespremno. I onda su raspad Jugoslavije i slom komunizma svi naši neprijatelji iskoristili da svoje dugoročne ciljeve realizuju, a mi Srbi smo prvo bili nespremni, pa onda neorganizovani, nejedinstveni, i mnogi s polja su se okrenuli i zaverili protiv nas. A da li smo tada živjeli malo bolje, odnosno bili smo otprilike svi u nekoj istoj poziciji, nije bila velika razlika u staležima? Pa bilo je i tada razlike, međutim masa stanovništva je otprilike bila u istoj nekoj poziciji, bila je manja nezaposlenost i sređenije su bile prilike ne samo zbog diktature, nego i zbog toga što je taj Titov režim primao ogromnu pomoć od Amerikanaca, pa je svoju ekonomsku neuspešnost mogao da sakriva.
Kad su Amerikanci prestali da daju tu bespovratnu pomoć, onda je režim razgoličen od 72. godine na ovam. I mi smo počeli da propadamo. Tad smo počeli rapidno da propadamo. Od 72. do 90. do sloma komunizma, dakle to je 18 godina onog velikog zaduživanja. E tada je počela ta kriza koja je u kontinuitetu trajala 18 godina. Danas ste uzoran porodični čovjek, koliko znam imate četvoricu sinova. Pored svega što ste proživali, održali ste jednu stabilnu porodicu. Rekao bih da ste ono pravi Srbin, dobar primjer za sve nas. Pa dobro, sad ne mogu ja o tome da govorim kad sam ja u pitanju. Ako ja vi tako vidim kako vi to vidite. Ako vi stvarno tako kako mislite, danas onda... Kako u danasnim okolnostima možete upravo to da postignete, kao što ste vi postigli? Pa ja sam imao podršku moje porodice u svemu ovom. Čime se bavim, što radim, nijednog trenutka to nije bilo dovođeno u pitanje. I zato su mi i rezultati veći. Zadovoljni ste? Pa ne mogu da budem zadovoljan, pošto je Srbija u veoma teškoj muci, u kolapsu, pošto narod živi u socijalnoj bedi i neimaštini. Ne mogu nikako biti zadovoljan. Ali mogu da budem zadovoljan nekim svojim životnim potezima, na primjer borbom u Haškom tribunalu za ti 12 godina, pobedio sam tribunal, onda mogu da budem zadovoljan i nekim svojim rezultatima u naučnom radu, u pogledu organizacije i sada reorganizacije Srpske radikalne stranke itd. I za sve to vreme podrška porodice, tako? Da. Vaš sin, stari, 84. godište, i on je počeo da se bavi politikom? Da, pa dvojica su počela da se bave politikom. Jedan živi na Novom Beogradu, jedan u Zemunu, ali oni... Ako žele da se bave politikom, onda moraju proći kroz sve stepenice. Nema privilegovanih pozicija ni za jednog u Srpskoj radikalnoj stranci. Znači, od opštinskog odbora pa dalje. Da. Ali Nikola je imao i problem sa Haškim tribunalom, koliko znam. Jeste, on je bio član tima za moju odbranu i direktor komiteta za moju odbranu. On je uređivao moje sajtove na internetu i umalo njega da optuže za nepoštovanje suda. Valjda su shvatili da bi im to bilo preterano. Nije podnata optužnica, nije? Nije, ali do posljednjeg momenta se nije znalo hoće li ili neće. Dobro, pravni fakultet ste završili u rekordnom roku, za 2,5 godine, malo nešto više. Ubrzo ste magistrirali, 79. mislim da ste doktorirali. I to je izvanredan uspjeh. 79. Da, to sam, mislim da ste tako rekao, dobro, možda sam preskočio. Međutim... Rekli ste 89. Dobro, 79. ste doktorirali. Mislim da to je izvanredan uspjeh, međutim, danas se to radi mnogo brže. Za 2-3 mjeseca ljudi dobijaju diplome. Da li smo to napredovali kao... Pa sad je sve devalvirano. Sad je zaista sve devalvirano. Ima mnoštvo državnih fakulteta koji su devalvirani, a još više privatnih koji su bez ikakvih kriterija. Ovo sam pitao... Neću da kažem da su svi bez kriterija, ali mnogo ih ima što su bez ikakvih kriterija. Ovo pitam zbog poruke mladima. Kako se postiže takav uspeh? Ipak ste vi to dobar... No, ja mislim predanim radom, dobrom organizacijom, sistematskim pristupom. Ali šta je naša jadna Srbija dočekala? Imamo predsjednika Republike koji je stekao fakultetsku diplomu i zvanje mastera ekonomije, Tomislava Nikolića, koji nikada ni jedan ispit nije polagao. Ne zna gde mu se nalazi zgrada fakulteta. To je najbolji pokazatelj dokle nas je dovela ta devalvacija školstva. Da li smo to stigli do dna? Šta znači to? Pa kad sam god pomislio, evo stigli smo do dna, razočarao sam se, jer se pokazalo da možemo da tonemo još dublje. Bojim se da i kakva god da je danas situacija, ako se ne promeni vlast u Srbiji, da ćemo još dublje tonuti. Kad već pričamo o mladima, krajem prošle godine, mislim u Novom Sadu, da ste održali jedno predavanje na fakultetu baš
studentima pravnih nauka, odnosno pravnog fakulteta, i mladi su to jako lepo slušali, odnosno odazvali se. Šta u stvari mislite o tim ljudima? Šta pa dva njima... sam predavanja održao. Jedno je šta bilo... Šta ste njima kao poruku? Na studentima pravnog fakulteta u Kragujevcu, a drugo studentima pravnog fakulteta u Novom Sadu. I meni je bilo ogromno zadovoljstvo kad sam video s kakvom me pažnjom ti mladi ljudi slušaju. Znate, ja sam opet bio u svom elementu, nekad sam bio profesor univerziteta, pa me dosmanlijski režim brutalno izbacio sa nastavničke katedre. Ali ja sam držao predavanje, puna dva sata, na svoj standardni način, bez jednog papira pred sobom, bez ičega. I studenti su me s pažnjom slušali, ja pomislim, ja ne bi bio u stanju nekoga slušati duže od 15-20 minuta, dva sata biti koncentrisan i slušati, to je ipak nešto izuzetno. Pa kad već pričamo o mladima, da vidimo u stvari kako vi gledate na ove navike mladih, današnje navike i kako da se to u stvari malo predupredi da se iskoreni. Ma nije reč o navikama mladih ljudi, nego o jednoj beznadežnoj situaciji. Društvo je u dubokoj krizi. Mladi ljudi, jednostavno, kada razmišljaju o budućnosti, ne mogu da nađu nikakav izlaz iz tunela. Neko kome su roditelji imućniji, pa eto, ima obezbeđenu onu elementarnu egzistenciju. A neko ko je iz manje imućne porodice, brine hoće li sutra imati šta da jede. I nezaposlenost vodi i nekim drugim pojavama. Mladi ljudi su zamenili dan za noć i tako dalje. Kad bi svi imali posla, sve bi bilo drugačije. Dakle, nisu mladi ljudi krivi zbog situacije u kojoj se nalaze. Nego je ta situacija postala novi model njihovog ponašanja. Ili odredila taj model. Ne bi ništa učinili ako bi im uskratili taj izlazak u kasne sate, ako ništa ne promeni. A ko da im uskrati? Prvo, nema ko da im uskrati. Sada im uzmemo i to malo slobode. Da. Nemaju hleba, nemaju odeće, nemaju... I onda, znate, mnoštvo je mladih ljudi koji sede uz jedan sok celu noć. Tačno tako. U tim kafićima. Ili uz neko drugo piće sada, ne ulazim u to. Kod nas je možda malo drugačija priča, jer dosta mladih uglavnom imaju roditelje u inostranstvu. Pa, pa njima je malo lakše. Malo im je lakše. Da. Ali i ti roditelji će otići u penziju, znači sve će se promeniti. To nije trajno rešenje. Da nije naših radnika u inostranstvu, Srbija bi apsolutno propala. Kada... Naši radnici u inostranstvu, godišnje još uvek u Srbiju pošalju preko 2 milijarde evra. To je najveći godišnji prihod Srbije. Nažalost, taj novac opet se najvećim delom vrati u inostranstvo, jer kod nas postoji uvoznički mafijaški lobi koji uvozi sve i što je potrebno i što je nepotrebno iz inostranstva. Tadićev režim još je ukinuo carinu na robe iz Europske unije da se guši domaća proizvodnja. Sve bi bilo mnogo bolje kad bi bila zaštićena domaća proizvodnja, pa da se ipak taj novac troši pre svega za domaću robu. Ne možete beli luk da kupite srpski, nego kupujete uvoz. Da, kineski. Kad gledamo tu našu situaciju danas, odnosno ekonomsku tu situaciju, kažu da danas ipak živimo bolje. Da li danas živimo bolje, u stvari, i da je izlaz iz ove priče? A kako živimo bolje? Da se to ogleda? Jeste tehnologija napredovala, pa se može reći, evo, danas imamo te savršene mobilne telefone, nije ih bilo ranije. Da. Ali, pazite, i to je ogroman trošak. A drugo, treba se potruditi da to čovjek nabavi. To je sa stvar nekog prestiža. Hoće li čovjek to imati ili neće. A ne živi se bolje. Jer šta god želite, tako od tog
tehnološkog napretka da koristite, morate pre svega sebi da uskratite hranu ili odeću ili nešto treće. Dobro, ali kažu nam oni koji su zaduženi za to da, nas, da nam kažu kako živimo, kažu da je to bolje i da se nadamo da će da bude bolje. Ne, ne, živimo sve lošije. Očigledno to mnogi od nas vide. Mislim da su ipak za sve ovo krivi političari, oni ljudi koji su na vlasti. Međutim, činjenica je da oko njih, pa počeli od lokala pa i na vrhu, nema kvalitetnih ljudi, nema onih ljudi koji su vredni pažnji, koji nešto vrede. Zašto je to tako, šta mislite? Kako je vaše mišljenje u stvari? Pa, moje životno iskustvo da su ljudi promenjiva kategorija, čak bi rekao promenjiva roba. Ljudi se lako kvari. Posebno ljude kvari vlast. A apsolutna vlast kvari apsolutno. Do juče ste mogli imati nekog skromnog, poštenog čovjeka koji se onda dočepa moćne funkcije i ne možete ga prepoznati. I to se dešava. I mali je broj ljudi koji mogu odoleti tim izazovima. A drugo, ima jedan broj ljudi koji su sposobni, koji su pametni, koji su obrazovani, a beže od politike kao od kuge. To je pogrešno. Treba svi da se uključe u politiku, pa da politika bude poligon gde će se pozitivna selekcija vršiti. A ne da oni najbolji beže od politike kako bi loši vodili glavnu reč. Ali često i političari beže od njih, odnosno sklanjaju ih, ne trebaju im takvi ljudi. Nažalost. Ima i toga, ima i toga. I to je naš problem, čini mi se. Ali se treba boriti da se te stvari promeni. Još jedno interesantno obećanje, obično pred izbore, je da neće biti stranačnog zapošljavanja, da će stručnjaci da vode ovu zemlju, da će to da bude sve na tom nivou. Međutim, čim prođu izbori... To su svi obećavali, svi su slagali. Upravo to kažem. Pa, da. Kako to da se promeni? Pa to je vrlo teško promeniti i zbog toga treba stručnjaci da se uključuju u politiku i u političke strane. Da. Jer onda su mnogo veće šanse da će stručnjaci biti ministri, a ne neki bezvezni, nesposobni ljudi kakve imamo u sadašnjoj vladi i kakvih je bilo u prethodnim vladama. Upravo šalju poruke, vjerojatno traže neke odgovore na pitanja, međutim nećemo sad. Počeli smo već u politici da pričamo, pa onda mislim jedno pitanje bi ovako bilo korektno. Zašto mislite da su nam potrebni novi izbori? Koliko dobrog bi nam to donalo i u stvari da li oni nisu upravo zbog toga najavljeni da bi se prikrili neki loši rezultati? Ne mogu izbori ništa da prikriju. Izbori su šansa da se razotkriju ti loši izborni rezultati. Jer u periodima predizborne kampanje mi opozicionari imamo mnogo više šansi da dođemo do izražaja. Druga stvar, sve dok traje ekonomska kriza i ovolika socijalna beda, potrebno je što češće da idemo na izbore i da narod ima šansu da menja vlast. Pogrešno je bilo od 5. oktobra smo imali dosmanijsku vlast 12 godina. Jesu to bili različiti režimi, ali sve to dosmanijski poredak. Zoran Đinđić, Vojislav Koštunica, Zoran Živković, Boris Tadić i tako dalje. Sad imamo naprednjačku vlast 4 godine, pa i ona dosadila i Bogu i ljudima. Po mom mišljenju, narod bi sad trebao da menja tu vlast. Ali sve je isprobao. Ivica Dačić je čovjek za sve režime, izdao je Slobodana Miloševića, socijalističku partiju okrenuo stramputicom, dakle nije neka varijanta koju bi se moglo ukazati povjerenje. Naprednjaci su pokazali koliko su sposobni, odnosno nesposobni. Oni se hvale nekim velikim dobrim rezultatima, međutim, pogledajte, oni su spoljni dug Srbije povećali za 10 milijardi evra. Odnosno, javni dug je povećan sa 40% ukupnog društvenog godišnjeg bruto proizvoda u vreme dosmanija na 75%. Što se tiče dosmanijskih stranaka, one su nas potpuno upropastile.
One su uništile sve što se moglo uništiti. I kad sve to sagledate, ostala je još samo srpska radikalna stranka. A da li mislite da će narod, narodna volja ovaj put da izabere pravu stvar? Pa naše je da narod ubeđujemo. Da mu stavljamo do znanja šta se dešava. A na narodu je da odluči. Kako god narod odluči, tako će mu biti. A kakva god bude odluka, mi nemamo pravo da zameramo svom narodu. Pa kad već pričamo o izborima, interesantno je pitanje i odnosno vaše mišljenje o tome kakva će ravnopravnost da bude svih stranaka u izborima kada prestanu da postoje, ove parlamentarne stranke? Da li će biti... Mi imamo iskustvo staro 25 godina nakon obnavljanja više partijskog sistema. Sve stranke koje su bile na vlasti nastojale su da zloupotrebe svoju poziciju radi pribavljanja boljih izbornih rezultata, pa često činili to i nezakonitim sredstvima. Krađom na biračkim mestima i tako dalje. Ni ovog puta mi nemamo poverenja u vlast da će to sve ići kako treba, ali naše je da odredimo što bolje kontrolore na svim biračkim mestima i da se borimo za svaki glas. Vaše geslo je, čini mi se ovdje u ovoj kampanji, bit će vratimo Srbiju u sigurne ruke. Da. Šta to znači sigurne ruke i s obzirom da se pominje da ćete podržati možda i Vučića, narod voli da kaže, odnosno postoje neki komentari da je to ono sjaši Kurta, da uzjaši Murta. I u tom smislu, koliko... Sigurne ruke znači da vlast zna šta hoće pre svega. I da je dovoljno odlučna da uradi to što hoće. A mi smo srpski radikali pokazali da smo kompetentni. To niko više ne sumnja. Da smo sposobni. Da imamo znanje, iskustvo. A pokazali smo da smo spremni i da se lično žrtvujemo za svoje ideale. Naša stranka, bez obzira kakve smo lomove imali, mi smo dojedeni bili na ivicu uništenja. Ali za ovih godinu i nekoliko mjeseci mi smo obnovili Srpsku radikalnu stranku, a Srpska radikalna stranka je uvek bila najdisciplinovanija. I mi ne bismo tolerisali kriminal u našim redovima. A šta se desilo naprednjacima? Kad su preuzeli vlast, svi oni dosmanlijski kriminalci sjetili su se kod naprednjaka. Jer tim kriminalcima kao da se vlast nije ni promijenila. Oni se samo prebaci iz jednog tabora u drugi. Kod nas, srpskih radikala, ne mogu da se prebaci. A to što sam izjavio u nekoliko navrata, da ćemo podržati Vučića, da. To samo u slučaju, ako Vučić odustane od Evropske unije i okrene se integraciji sa Rusijom. Samo u toj varijanti. Nema druge varijante. Dobro, on danas odoleva ipak tim pritiscima da uvede sankcije prema Rusiji. To je tačno. On odoleva pritiscima još uvek, dokad će ne znam, da uvede sankcije Rusiji, a dosmanlije bi te sankcije odavno uveli, u to sam ubeđen. Da su na vlasti još uvek. Da. Sa SPS-om ste nekoliko godina bili u koaliciji, bili ste na vlasti. Sa kim biste ovaj put bili u koaliciji? Pa mogli bismo opet sa SPS-om, ako socijalistička partija smogne snage da odbaci Ivicu Dačića koji je izdao Slobodana Miloševića. Mogli bismo da sarađujemo s nekim ko je iskreni sledbenik one ideologije i one politike za koju je Slobodan Milošević poginuo u Haškom tribunalu. On je tamo ubijen. U najmanju ruku uskraćivanjem adekvatne medicinske pomoći. Ubijen je jer nisu mogli da ga pobede. A Dačić je izdao Miloševića i promenio politiku za 180 stepeni. To ste rekli baš u Hagu, direktno njima. Skrenuli smo pažnju na to, međutim... E sada, s kim bismo mogli? Da. Na republičkom nivou sam vam rekao. A na lokalnom nivou
u principu možemo sa svim strankama, ako je to u interesu građana i u interesu naše stranke. I to ćemo prepustiti našim opštinskim odborima da odluče. Čini mi se da ste u nekoliko navrata pomenuli da ste za bojkot plaćanja TV pretplate. Da. Čime to opravdavate? Pa vidite, to više nije državna televizija. To nije instrument građana Srbije. To je instrument zapadnih sila. Dragan Bujošević, generalni direktor, je američki čovjek. Čvrst u američkim rukama. I vi gledate da je trend osnovni na državnoj televiziji neprijateljski prema interesima srpskog naroda. Državna televizija se u tom pogledu ne razlikuje od B92, N1 ili neke slične privatne koja je često u zapadnjačkim rukama. Vama se zamera, ajde sad ostavimo tu taksu, ali vama se zamera da ste vi uveli jednu taksu koja je ovako dosta bila nametna naš narod, to je taksa za oružje. Međutim, niko posle vas nije se setio da je ukine. Koliko je ono stvari trebala i morala? Pa čekajte, je li bolje taksa na oružje ili veći PDV na hranu ili na nešto 5-10? Znači, to je opravdanje za to. Oružje je ipak jedna vrsta luksuza. Ja imam 3 pištolja i uredno plaćam. Imam dozvolu i za posjedovanje i za nošenje. I uredno plaćam porez. Ali mi nikad nije palo na pamet da se ukine porez na oružje ili taksa na oružje. Da. Ako treba ukidati porez, treba ukinuti porez na knjige. Treba smanjivati PDV za hranu. To bi bilo racionalno objašnjenje. To je racionalno objašnjenje. A ako vam neko obećava ko se bori za vlast, da će ukinuti sve poreze, taj vas laže. Ja i danas mislim da je pametnije oporezovati oružje nego oporezovati školski pribor, đačku odeću, dečju odeću ili hranu. Da malo pogledamo i ovo što se događa u Evropskom parlamentu, izglasana je rezolucija o Srbiji, međutim Hrvati to malo traže u stvari još da se izvrše neke korekcije, pa i kad ste vi u pitanju i kad je gospodin Draža Mihajlović u pitanju. Kako gledate na te stvari? Pa Hrvati su tradicionalni srpski neprijatelj. Oni će i dalje gledati da nam zagorčavaju život, a mi to treba jednostavno da prekinemo. I kažemo, nećemo mi s vama i gotovo. A ne ovaj nesrećni Tomislav Nikolić, upinje se godinama iz petnih žila da ga pozovu u zvaničnu posetu Zagrebu, a oni neće. Znači, je dodatno budalo od njega. Evo sad se sprema posetiti. Malo što je ovako budala, pa još treba da ga oni... Ali uskoro će da ide, će mi. Pa pitanje da li će. Da prihvati on ili da li će da ga prime? Pa pitanje. On uvek je spreman na gotov. Njegovi koferi su smakovani. Još jedan problem je sa Kosovom. Kosovo hoće u NATO i priprema se taj njihov zahtev. Kako mi gledamo na to? Kako Srbija gleda na to? Srbija se tome mora do kraja suprotstavljati. Ne smemo prihvatiti nezavisnost, ne smemo prihvatiti ulazak u Ujedinjene nacije. Ja, sa takvim doslednim stavom jednog dana će se ukazati šansa da se oslobodi Kosovo i Metohija. Kad? Za 10, 20, 50? 100 godina. Važno je da mi u svojoj svesti ne odustajemo. A jednom će se uslovi sigurno stvoriti. Uz rusku pomoć, naravno. Da se nadamo. Imamo problem još jedan koji nas je zadesio, a to je pitanje migranata koji su eto u Srbiji nekako tretirani drugačije nego u ostalim zemljama. Koliko u stvari da li Srbija je zauzela pravi stav prema Nije. Pravi stav je zauzeo mađarski premijer Orban. I mi srpski radikali smo od prvog dana tražili da i Srbija zauzme takav stav. A evo vidimo, Vučić je spreman da prihvati kvotu izbeglica koja bi se trajno naselila u Srbiji. On nije rekao koja je tačno brojka, figurativno se izražavao, rekao 5, 10, 15 hiljada, a mi znamo da Evropska unija od nas traži 60 do 100 hiljada izbeglica da primimo da trajno žive u Srbiji.
Prvo, mi u ovakvoj krizi to ne možemo podneti nikako. Drugo, mi imamo još mnogo izbeglica iz Srpske Krajine i Kosova i Metohije, da, koji žive u kolektivnom smeštaju. Nemaju krov nad glavom, nemaju zaposlenje. I treće, u perspektivi, to su ogromni politički problemi. Kažu neki iz naprednjačke vlasti, možemo ih u ova pusta sela naseliti. Pa kao, oni će pristati da idu tamo? Neće. Oni su inače gradsko stanovništvo. I ako bi ostajali u Srbiji, svi bi se sjatili u Beograd ili eventualno neki drugi veći grad. Imao sam to svedočenje, bio sam i u Miratovcu, baš na granici. Jednostavno, ljudi ne žele, poštuju Srbiju, ali ne žele da ostanu ovde, žele da ide dalje. Međutim, i vaše mišljenje je bilo, meni se čini da je dosta mladih tu i da prema njima možda treba malo drugačije da se ponaša među izbjeglicama. Ma, trebalo je sve za vojno sposobne da uhapsimo i pošaljemo u Siriju. Da se bore za svoju zemlju. Kažu da su dosta ostali da se bore tamo. Da se uključe u vojsku predsjednika Asada. Da tamo pobede islamsku državu i da oslobode Siriju. Pola Sirije je već izašlo iz zemlje. Teško je to pitanje i onda pitanje kako da se reši. Vama, čini mi se, svi priznaju da ste inteligentan čovjek, da ste vam prosječno inteligentan. Međutim, dosta vam zameraju taj malo stav arogantan koji je često, da kažemo, i uvredljiv za neke. Zašto se vi tako ponašate? Pa ja nisam arogantan prema časnim i poštenim ljudima, nikad u životu bio. A prema zlim, pokvarenim i lopužama ophodim se kako oni zaslužuju. Prema ovima u Hagu jeste? Bili ste... Pa jesu li oni najgori? Da li su oni najgori? Ja mislim da jesu. I zato sam morao svaki dan da ih verbalno šamaram. Do besvesti. Smem da kažem da smo mi uživali u tome i smatram lično da ste vi i Slobodan Milošević u stvari branili Srbiju, da ste pravi Srbi. Da ste... I valjda se slažete da sam pobedio u toj godini. Slažem se. Nego šta ćemo sad? Evo, približava se vreme, dolaze izbori. Vas možda čeka i suđenje u martu mesecu, baš kad je izborni proces. Ja dobro ovdje ne idem, to sam saopštio naciji. Ako Vučić trene da me isporuči, onda mora da me uhapsi i odnese na aerodrom. Koliki čovjek? Treba će šest da, specijalaca da me nose. Da vas nose. Pa nadamo se da će to, verovatno, kao i ovo do sad, da bude samo pretnja neka prazna, da nema toga ništa, ali... Ne, uopšte to ne. Ja sam pobedio i završio s tim. Da. Danas je 140 godina Crvenog krsta, organizacije koja je kod nas osnovana pre 140 godina, jako uspešno deluje. Mi smo imali jednu emisiju pre ovoga, upravo posvećenu tome. Kasnije ćemo da pustimo isto taj prilog u našoj emisiji. Šta mislite vi o tim našim, o tom našem humanom delovanju u Srbiji? O tim ljudima koji smo, o ljudima koji su spremni da pomažu u svakom pogledu, a to su Srbi? Pa to je za svako poštovanje. Srbija je jedna od prvih zemalja koja je osnovala svoju nacionalnu organizaciju Crvenog krsta. Valjda se zvao Jean Dinan, taj osnivač. Jean-Henri Dinan. Henri Dinan, jeste. Vidite da i ja ponešto zapamtim. To je zaista iz onih najiskrenijih i humanih ciljeva osnovano, ali tu ima često zloupotreba. Često se i taj međunarodni Crveni krst nije odnosio pravedno prema Srbiji i srpskom narodu. Često je ulazio i u davanje političkih ocena i to je uglavnom bilo na štetu Srba. Često smo mi imali problem, nama nisu pomagali koliko smo mi drugima pomagali u svakom momentu kad su bile nesreće. Da, da. Evo i sad zadnje nesreće kad su bile, nije bilo toga, ali dobro. Koliko nama taj ulazak, prilazak u Rusiji, približavanje Rusiji može da pomogne da prevaziđemo ovu situaciju u kojoj se nalazi? Pa to je jedino rešenje. Nema drugog. Da postoji neko drugo, ne bi ga mi izbjegavali. Ali ovo je jedino. Vidite da nema kraja
ovo mrcvarenje u kome nas izvrgava Evropska unija. I stalne ucene, stalne prijetnje i tako dalje. I tamo su koncentrisani svi srpski neprijatelji. A koliko je Rusija spremna da upravo prihvati to naše nastojanje da im se primi? Rusija je spremna onoliko koliko mi želimo. I Rusija ima ogromno strpljenje prema Srbiji i svim režimima koji su na čelu Srbije od 2000. godine na ovamo. I ništa ne forsira, hoćete li ovo, sve na izvolite. Ako postanemo članica Carinske unije i uđemo u vojni pakt, imat ćemo status kao Belorusija, što znači jeftino gorivo, jeftin gaz, jeftine sirovine i dosta besplatnog oružja. A sada naftu i gaz plaćamo po evropskim cenama. I ni po muke što plaćamo po evropskim cenama, jer su sada te cene veoma niske. Ali naš režim, umjesto da prati pad cena nafte na svjetskom tržištu, zadržava iste cene, povećavajući akcize. Tako da mi skoro ne osjećamo, ili vrlo malo osjećamo, da je nafta na svjetskom tržištu 4 puta jeftinija nego što je bila unazad 2-3 godine. Pa 60% valjda je u stvari akciza, 30 i nešto posto je ovo što je cena. Da bi ostala ista cena goriva na našim pumpama. Da. Oni neprekidno povećavaju akcizu. Da. Imamo još jedan problem sa poljoprivredom koja je dovedena na, u jako loše stanje. Naš poljoprivrednik više ne zna šta da radi. On proizvede, mora da baca svoj proizvod, uvozi se drugi. A mafija uvozi stranu. Kako da prevaziđemo tu situaciju? Šta se moramo da vratiti carine i zaustaviti uvoz strane hrane. Kako? Jednostavno. Ako zavedemo carine, to je novi pola milijarde evra za naš budžet. Toga se Tadić odrekao 2008. godine kad je oslobađao evropsku robu od plaćanja carine. Dalje, da bi se naši proizvođači učinili konkurentnim, treba da uvedemo akcize na stranu hranu u visini subvencija koje te evropske države daju svojim poljoprivrednicima. Jedna Nemačka ima ogromne subvencije. I zato naš seljak ne može da se takmiči s njenim. Da. Ali onda kažemo na carini, evo vi ste toliko i toliko dobili državnih subvencija, toliko će se sada da platite akcize, a onda oni ne mogu da se nose s našim poljoprivrednicima. I to će stvoriti uslove da se brzo obnovi i proširi naša proizvodnja. Kod nas država smanjuje subvencije poljoprivrednicima, sve više smanjuje, one su sad skoro beznačajne, a vidjeli ste, Vučić je sam priznao da svojim strancima dali subvencije od 9.000 evra za svako otvoreno radno mesto u fabrici obuće u Vranju. A dosmanije su dale 10.000 evra Fiatovoj fabrici za svako radno mesto u Kragujevcu. Ne može se tako izaći iz krize. To je samo demagoško ponašanje da bi se obmanula javnost pred izbore. I posle to traje. Pa kako? Da se vratimo malo i vama, vašoj stranci, stvari. Srpska radikalna stranka je malo izgubila na ugledu onog momenta kad se desio raskol kod vas. Čini mi se da su mnogi tad čuli nešto što nisu verovali da mogu da čuju i od Tomislava Nikolića i od Vučića i od nekih drugih optužbe između njih. Kako je to moglo da dođe? Kako da to se mene lično tiče i mojih saradnika, oni nisu imali ništa ružno da kažu. Oni su samo lupetali gluposti.
Mi smo ostali pri istoj ideologiji, pri istoj politici. Mene su zadržali tolike godine u Hagu, baš zato da bi stranci pokušali da unište srpsku radikalnu stranu. I teško su nas ranili, ali nas nisu uništili. I sad smo opet sve jači, sve moćniji. Nije daleko dan kad ćemo preuzeti vlast u Srbiji, a ovi odoše na smetlište istorije. Doduše, medijski smo još blokirani. Na ovim televizijama sa nacionalnim frekvencijama. Zato ja evo svaki dan putujem po Srbiji, gostujem na lokalnim televizijama, hronično sam promukao zbog toga, sinoć sam bio u Kladovu, sutra idem u Topolu, držim tribinu, u ponedeljak Aleksandrovac televizija, Zrenjanin KTV, u utorak, svaki dan tako. Je li ima rezultat? Je li se probija medijski? I zbog toga sam veoma zadovoljan. I nije mi žao tih muka sa grlom, sa umorom i tako. Vama kao stranačkom lideru, koji u stvari je oslonac? U koga se najviše oslanjate kada je u pitanju budućnost stranke? Mi se oslanjamo na sve građane Srbije, ali najviše na mlade ljude. Na ljude koji su neprekidno na internetu, koji nas prate po društvenim mrežama, koji u nas imaju najviše poverenja, jer kad vi pogledate naše masovne mitinge, tamo je ogroman broj mladih ljudi. Srpska radikalna stranka je sada u pravom smislu reči stranka mladosti i budućnosti. Vidim da imate i neke namere da osnovete ogranke i u Republici Srpskoj Krajini i u Republici Srpskoj. U Republici Srpskoj imamo ogranak i tamo smo parlamentarna stranka, imamo dva poslanika. I mi smo u vladinoj većini tamo. A u Republici Srpskoj Krajini smo imali također veoma snažnu stranku koja je prestala sa radom kad je okupirana Republika Srpska Krajina. Međutim, sad je obnavljamo Srpsku radikalnu stranku Republike Srpske Krajine u egzilu, da bismo jednostavno sačuvali tu formu, pa makar za 100 godina unapred, dok ne sazru uspovi da se oslobodi Republika Srpska Krajina. Čini mi se da imate neke namere i da na Kosovu i Metohiji politički delujete. Pa mi delujemo tamo, neprekidno. Nikad nismo prekidali. Imamo tamo svoju stranku, nego sad samo razmišljamo da li tamo izaći na sljedeći izbor ili ne. Pa smo prepustili našem članstvu tamošnjim da donese odluku o tome. Vaša namera, odnosno vaši ciljevi su bili u prethodnom periodu Karlobag, Virovitica i tako dalje granica. Da li i dalje ostajete pri tome što ste... Ma to je etnička granica srpskog naroda. Nema šta mi da ostajemo ili ne ostajemo. To je u svesti svih Srba. Koliko je realno to sad? Pa sad nije realno. Ali će biti za 100 godina. Dobro. Ideologija Velike Srbije je stara 300 godina. Nismo je mi izmislili. Vi ste u svakom slučaju pravoslavni Srbin. Međutim, koliko se osjećate Hrvatom? Kako bi se mogao osjećati Hrvatom? Pa potičete tamo i čini mi se da je jedan... Odakle? Pa je dobro iz Slavonije, tako? Ne. Moji su poreklom iz Hercegovine. A to je najsrpski, ali svih srpskih zemalja. Čini mi se da u Hrvatskoj ima dosta šešelja. Pa ima i jedno krilo... I da je bilo svojatanja upravo da je... Jedno krilo porodice pre nekih 200 godina prešlo na katoličku veru, pa to su njihovi potomci. Da. I oni su svojatali, jedan vaš, sad ne mogu da setim kako se zvao, baš je to... Mogu da me svojataju do mile volje. Oni žale što nisam njihov, to je njihov problem. To je tačno. Kako vidite izlaz, odnosno spajanje Republike Srpske i Srbije? Da li je to moguće i koliko... Pa to sad u bližoj perspektivi nije moguće, nažalost. Ali jednog dana će sazeti uslovi. Mi živimo za taj dan. Današnja situacija i kraj našeg razgovora, recimo, ako vi nemate nešto posebno da kažete, bio bi da uputimo građanima Srbije, građanima Braničanskog okruga, pošto ste danas ovde, neku poruku koja će da im
bude obećavajuće, da nešto mogu da se nadaju nekoj promeni. Narod ne treba da klone duhom, situacija je veoma teška, preteška, duboka ekonomska kriza, velika socijalna beda, ali ima jedna politička partija koja je dovoljno snažna i dovoljno sposobna i spremna da se stavi u narodnu službu, da izvede zemlju iz ekonomske krize i socijalne bede, da uspravi Srbiju, a to je Srpska radikalna stranka. Ko glasa za Srpsku radikalnu stranku, siguran sam da se neće pokajati. To bi bila vaša poruka. Ja hteo sam da vas pitam sve što mi je bilo na pameti, na umu. Mislim da sam to i uradio, ako sam nešto propustio. Ali želim... ćete mi još ponekada pozvati. To obavezno. Mislim da ste ovde dobrodošli, tako smo pričali. Kad god me pozovete, ja sam tu. Kad god se setimo neke nove priče koje smo zaboravili večeras, tako. Dobro, hvala vam na ovome što ste eto, bili gost u našem studiju, što ste našim ljudima objasnili malo hvala detaljnije. Hvala vam što ste me pozvali. I ja samo da se zahvalim još jednom i našem sponzoru, koji se nada da smo se prijatno osjećali u nameštaju njegovog salona Lukića iz Petrovca. I kontakt telefon, još jednom samo da kažem, 327760. Pa da mu se zahvalimo što smo eto udobno proveli ovih skoro sat vremena u našoj priči. Hvala vam, gospodine Šešelju, još jednom. Hvala. Vidimo se ovde, nadam se, uskoro sa nekom novom pričom. Poštovani gledalci, ovo je bio razgovor u studiju Ruh televizije. Gledamo se naravno i u sledećem terminu. Prijatno večer. Poštovani gledalci, dobro večer. Vama koji nas pratite iz druge vremenske zone, dobar dan. I ovo što ste videli upravo je bio večerašnji dolazak profesora doktora Vojislava Šešelja u Petrovac na Mlavi. Naša je sreća što evo i u studiju možemo da večeras razgovaramo sa njim. Naša emisija Razgovor u studiju, da ponovim još jednom, gost profesor doktor Vojislav Šešelj i da vam poželim dobro večer. Dobro večer. Dobro nam došli u Petrovac na Mlavi. I bolje vas našao. Kako ste putovali? Odlično. Mi smo malo ovako kao zabačeni, ali nije to daleko, tako? Pa dobro, nije daleko. Mislim da mnogi večeras žele da čuju, mnogi žele da vas vide, pa ću pokušati malo da pričamo o tome kakve su aktualnosti bitne za naš grad, uopšte za Srbiju i kako je vaše mišljenje o svemu što nam se danas događa. Međutim, mislim da, ne znam da li vam je neko na početku postavio takvo pitanje i da li je to baš ono provokativno pitanje koje vi volite da bude, ali mene interesuje kako vi vidite sebe, kako biste mi vi opisali doktora Vojislava Šešelja, šta u stvari možete o sebi da kažete danas u ovoj priči, u ovoj situaciji? Pa pravi srpski četnik. Ali još uvijek niste osnovali srpski četnički pokret. Ne, osnovali smo ga mi. Pa je bio jedna sekcija Srpske radikalne stranke, ali posle kad je obnovljeno to srpsko četništvo po svim srpskim zemljama, više nije bilo smisla da ga naša stranka monopolizuje u organizacionom pogledu. Da. Jer svaki srpski borac za slobodu sad se smatra četnikom. Tako nazovu. Da, a mi imamo Srpsku radikalnu stranku kao političku partiju s kojom se borimo za vlast. A četnici se bore za slobodu. To su dva odvojena područja delovanja. Mi smo danas oslobođeni. Delimično smo oslobođeni. Ne možemo biti slobodni dok je okupirano Kosovo i Metohija, dok je okupirana Republika Srpska Krajina, veliki delovi Bosne i Hercegovine i tako dalje. Dobro, mi ćemo sada nastavimo priču, samo da kažem da u Petrovcu ima ljudi koji raduju se što ste vi došli. I evo upravo naš studio je opremila jedna firma, naš preduzetnik koji kaže ovako, želi vam toplu i srdačnu dobrodošlicu. Naš je sponsor, opremio je naš studio i omogućio je da se udobno osjećate ovde. To je prodavnica nameštaja Lukić iz Petrovca, ulica Srpskih vladara 108, telefon je 012-327760, pa eto, i u njihovo ime dobrodošli i ugodno se osjećate ovdje. Ugodno se osjećam i ovaj dvosed je veoma udoban, može čovjek i da prilegne na njega. Dobro, kad završimo emisiju, onda ćemo da možda da ga isprobamo. Rođeni ste 1954. godine, kažu, odnosno u siromašnoj porodici u Sarajevu. Kako danas gledate na to vreme, na te dane? Pa to je bilo teško vreme, ali bilo je nekog životnog optimizma. Mogao je da se nada. Naravno, trebalo se i boriti za neke bolje uslove.
I to je bilo vreme komunističke diktature, kad je srpska nacionalna svest progonjena, kad su Srbi bili na udaru kao narod, pogotovo u nacionalno mešovitim sredinama. Ali sve u svoje vreme, kako kaže naš narod, ta komunistička diktatura jednom je morala dočekati svoj kraj. Problem je da što se mi Srbi nismo pripremili za rušenje komunizma. Mi smo jedini to dočekali nespremno. I onda su raspad Jugoslavije i slom komunizma svi naši neprijatelji iskoristili da svoje dugoročne ciljeve realizuju, a mi Srbi smo prvo bili nespremni, pa onda neorganizovani, nejedinstveni i mnogi s polja su se okrenuli i zaverili protiv nas. A da li smo tada živjeli malo bolje, odnosno bili smo otprilike svi u nekoj istoj poziciji, nije bila velika razlika u staležima? Pa, bilo je i tada razlike, međutim, masa stanovništva je otprilike bila u istoj nekoj poziciji, bila je manja nezaposlenost i sređenije su bile prilike ne samo zbog diktature, nego i zbog toga što je taj Titov režim primao ogromnu pomoć od Amerikanaca, pa je svoju ekonomsku neuspešnost mogao da sakriva. Kad su Amerikanci prestali da daju tu bespovratnu pomoć, onda je režim razgoličen od 72. godine na ovam. I mi smo počeli da propadamo. Tad smo počeli rapidno da propadamo, od 72. do 90. do sloma komunizma, dakle to je 18 godina onog velikog zaduživanja. E tada je počela ta kriza koja je u kontinuitetu trajala 18 godina. Danas ste uzoran porodični čovjek, koliko znam imate četvoricu sinova. Pored svega što ste proživjeli, održali ste jednu stabilnu porodicu. Rekao bih da ste ono pravi Srbin, dobar primjer za sve nas. Pa dobro, sad ne mogu ja o tome da govorim kad sam ja u pitanju. Ako ja vi tako, vidim kako vi to vidite. Ako vi stvarno tako kako mislite, onda... Kako u današnjim okolnostima možete upravo to da postignete, kao što ste vi postigli? Pa ja sam imao podršku moje porodice u svemu ovom. Čime se bavim, što radim, nijednog trenutka to nije bilo dovođeno u pitanje. I zato su mi i rezultati veći. Zadovoljni ste? Pa ne mogu da budem zadovoljan, pošto je Srbija u veoma teškoj muci, u kolapsu, pošto narod živi u socijalnoj bedi i neimaštini. Ne mogu nikako biti zadovoljan. Ali mogu da budem zadovoljan nekim svojim životnim potezima, na primjer borbom u Haškom tribunalu za ti 12 godina, pobedio sam tribunal, onda mogu da budem zadovoljan i nekim svojim rezultatima u naučnom radu, u pogledu organizacije i sada reorganizacije Srpske radikalne stranke i tako dalje. I za sve to vreme podrška porodice, tako? Da. Vaš sin stari je 84. godište i on je počeo da se bavi politikom? Da, pa dvojica su počela da se bave politikom. Jedan živi na Novom Beogradu, jedan u Zemunu, ali oni ako žele da se bave politikom, onda moraju proći kroz sve stepenice. Nema privilegovanih pozicija ni za jednog u Srpskoj radikalnoj stranci. Znači, od opštinskog odbora pa dalje. Da. Ali Nikola je imao i problem sa Haškim tribunalom, koliko znam. Jeste, on je bio član tima za moju odbranu i direktor komiteta za moju odbranu. On je uređivao moje sajtove na internetu i umalo njega da optuže za nepoštovanje suda. Valjda su shvatili da bi im to bilo preterano. Nije podnata optužnica, nije? Nije, ali do posljednjeg momenta se nije znalo hoće li ili neće. Dobro, pravni fakultet ste završili u rekordnom roku, za 2,5 godine, malo nešto više. Ubrzo ste magistrirali, 79. mislim da ste doktorirali. I to je izvanredan uspjeh. Međutim, 79. 79. da, to sam, mislim da ste tako rekao, dobro, možda sam preskočio. Međutim... Rekli ste 89. Dobro, 79. ste doktorirali.
Mislim da to je izvanredan uspjeh, međutim, danas se to radi mnogo brže. Za 2-3 mjeseca ljudi dobijaju diplome. Da li smo to napredovali kao... Pa sad je sve devalvirano. Sad je zaista sve devalvirano. Ima mnoštvo državnih fakulteta koji su devalvirani, a još više privatnih koji su bez ikakvih kriterija. Ovo sam pitao... Neću da kažem da su svi bez kriterija. Da. Ali mnogo ih ima što su bez ikakvih. Ovo pitam zbog poruke mladima. Kako se postiže takav uspjeh? Ipak ste vi to dobar primjer. No, ja mislim predanim radom, dobrom organizacijom, sistematskim pristupom. Ali šta je naša jadna Srbija dočekala? Imamo predsjednika Republike koji je stekao fakultetsku diplomu i zvanje mastera ekonomije Tomislava Nikolića. Da. Koji nikada ni jedan ispit nije polagao. Ne zna gdje mu se nalazi zgrada fakulteta. To je najbolji pokazatelj dokle nas je dovela ta devalvacija školstva. Da li smo to stigli do dna? Šta znači to? Pa kad sam god pomislio, evo stigli smo do dna, razočarao sam se jer se pokazalo da možemo da tonemo još dublje. Bojim se da i kakve god da je danas situacija, ako se ne promijeni vlast u Srbiji, da ćemo još dublje tonuti. Kad već pričamo o mladima, krajem prošle godine, mislim u Novom Sadu, da ste održali jedno predavanje na fakultetu baš studentima pravnih nauka, odnosno pravnog fakulteta, i mladi su to jako lepo slušali, odnosno odazvali se. Šta u stvari mislite o tim ljudima? Šta pa dva sam predavanja održao. Jedno je šta bilo... Šta ste njima kao poruku? Studentima pravnog fakulteta u Kragujevcu, a drugo studentima pravnog fakulteta u Novom Sadu. I meni je bilo ogromno zadovoljstvo kad sam video s kakvom me pažnjom ti mladi ljudi slušaju. Znate, ja sam opet bio u svom elementu, nekad sam bio profesor univerziteta, pa me je dosmanlijski režim brutalno izbacio sa nastavničke katedre. Ali ja sam držao predavanje, puna dva sata, na svoj standardni način, bez jednog papira pred sobom, bez ičega. I studenti su me s pažnjom slušali. Ja pomislim, ja ne bi bio u stanju nekoga slušati duže od 15-20 minuta. Dva sata biti koncentrisan i slušati, to je ipak nešto izuzetno. Pa kad već pričamo o mladima, da vidimo u stvari kako vi gledate na ove navike mladih, današnje navike i kako da se to u stvari malo predupredi, da se iskoreni. Ma nije reč o navikama mladih ljudi, nego o jednoj beznadežnoj situaciji. Društvo je u dubokoj krizi, mladi ljudi jednostavno, kada razmišljaju o budućnosti, ne mogu da nađu nikakav izlaz iz tunela. Da. Neko kome su roditelji imućniji, pa eto, ima obezbeđenu onu elementarnu egzistenciju. A neko koje je iz manje imućne porodice, brine hoće li sutra imati šta da jede. I nezaposlenost vodi i nekim drugim pojavama. Mladi ljudi su zamenili dan za noć i tako dalje. Kad bi svi imali posla, sve bi bilo drugačije. Dakle, nisu mladi ljudi krivi zbog situacije u kojoj se nalaze. Nego je ta situacija postala novi model njihovog ponašanja. Ili odredila taj model. Ne bi ništa učinili ako bi im uskratili taj izlazak u kasne sate, ako ništa ne promenili. A ko da im uskrati? Prvo, nema ko da im uskrati. Sada im uzmemo i to malo slobode. Da. Nemaju hleba, nemaju odeće, nemaju... I onda, znate, mnoštvo je mladih ljudi koji sede uz jedan sok celu noć. Tačno tako. U tim kafićima. Ili uz neko drugo piće sada, ne ulazim u to. Kod nas je možda malo drugačija priča jer dosta mladih uglavnom imaju roditelje u inostranstvu. Pa, pa njima je malo lakše. Malo im je lakše. Da. Ali i ti roditelji će otići u penziju. Znači, sve će se promijeniti. To nije trajno rješenje. Da nije naših radnika u inostranstvu, Srbija bi apsolutno propala. Naši radnici u inostranstvu godišnje još uvek
u Srbiju pošalju preko 2 milijarde evra. To je najveći godišnji prihod Srbije. Nažalost, taj novac opet se najvećim delom vrati u inostranstvo, jer kod nas postoji uvoznički mafijaški lobi koji uvozi sve i što je potrebno i što je nepotrebno iz inostranstva. Tadićev režim još je ukinuo carinu na robe iz Europske unije da se guši domaća proizvodnja. Sve bi bilo mnogo bolje kad bi bila zaštićena domaća proizvodnja, pa da se ipak taj novac troši pre svega za domaću robu. Ne možete beli luk da kupite srpski, nego kupujete uvoz. Da, kineski. Kad gledamo tu našu situaciju danas, odnosno ekonomsku tu situaciju, kažu da danas ipak živimo bolje. Da li danas živimo bolje? U stvari, ideja izlazi iz ove priče. A kako živimo bolje? Da se to ogleda? Jeste tehnologija napredovala? Pa se može reći, evo, danas imamo te savršene mobilne telefone, nije ih bilo ranije. Da. Ali, pazite, i to je ogroman trošak. A drugo, treba se potruditi da to čovjek nabavi. To je sa stvar nekog prestiža. Hoće li čovjek to imati ili neće. A ne živi se bolje. Jer šta god želite tako od tog tehnološkog napretka da koristite, morate pre svega sebi da uskratite hranu ili odeću ili nešto treće. Dobro, ali kažu nam oni koji su zaduženi za to da nam kažu kako živimo, kažu da je to bolje i da se nadamo da će da bude bolje. Ne, živimo sve lošije. Očigledno to mnogi od nas vide. Mislim da su ipak za sve ovo krivi političari, oni ljudi koji su na vlasti. Međutim, činjenica je da oko njih, pa počeli od lokala pa i na vrhu, nema kvalitetnih ljudi, nema onih ljudi koji su vredni pažnji, koji nešto vrede. Zašto je to tako, šta mislite? Kako je vaše mišljenje u stvari? Pa, moje životno iskustvo da su ljudi promenjiva kategorija, čak bi rekao promenjiva roba. Ljudi se lako kvari. Posebno ljude kvari vlast. A apsolutna vlast kvari apsolutno. Do juče ste mogli imati nekog skromnog, poštenog čovjeka koji se onda dočepa moćne funkcije i ne možete ga prepoznati. I to se dešava. I mali je broj ljudi koji mogu odoleti tim izazovima. A drugo, ima jedan broj ljudi koji su sposobni, koji su pametni, koji su obrazovani, a beže od politike kao od kuge. To je pogrešno. Treba svi da se uključe u politiku, pa da politika bude poligon gde će se pozitivna selekcija vršiti. A ne da oni najbolji beže od politike kako bi loši vodili glavnu reč. Ali često i političari beže od njih, odnosno sklanjaju ih, ne trebaju im takvi ljudi. Ima i toga, ima i toga. I to je naš problem, čini mi se. Ali se treba boriti da se te stvari promeni. Još jedno interesantno obećanje, obično pred izbore, je da neće biti stranačnog zapošljavanja, da će stručnjaci da vode ovu zemlju, da će to da bude sve na tom nivou. Međutim, čim prođu izbori... To su svi obećavali, svi su slagali. Upravo to kažem. Pa, da. Kako to da se promeni? Pa to je vrlo teško promeniti i zbog toga treba stručnjaci da se uključuju u politiku i u političke stranke. Da. Jer onda su mnogo veće šanse da će stručnjaci biti ministri, a ne neki bezvezni, nesposobni ljudi kakve imamo u sadašnjoj vladi i kakvih je bilo u prethodnim vladama. Upravo šalju poruke, vjerojatno traže neke odgovore na pitanja, međutim nećemo sad. Počeli smo već u politici da pričamo, pa onda mislim jedno pitanje bi ovako bilo korektno. Zašto mislite da su nam potrebni novi izbori? Koliko dobrog bi nam to donalo i u stvari da li oni nisu upravo zbog toga najavljeni da bi se prikrili neki loši rezultati? Ne mogu izbori ništa da prikriju. Izbori su šansa da se razotkriju ti loši izborni rezultati. Jer u periodima predizborne kampanje mi opozicionari imamo mnogo više šansi da dođemo do izražaja. Druga stvar, sve dok traje ekonomska kriza i ovolika socijalna beda, da, potrebno je što češće da idemo na izbore.
i da narod ima šansu da menja vlast. Pogrešno je bilo od 5. oktobra smo imali dosmanijsku vlast 12 godina. Jesu to bili različiti režimi, ali sve to dosmanijski poredak. Zoran Đinđić, Vojislav Koštunica, Zoran Živković, Boris Tadić i tako dalje. Sad imamo naprednjačku vlast 4 godine, pa i ona dosadila i Bogu i ljudima. Po mom mišljenju, narod bi sad trebao da menja tu vlast. Ali sve je isprobao. Ivica Dačić je čovjek za sve režime, izdao je Slobodana Miloševića, socijalističku partiju okrenuo stramputicom, dakle nije neka varijanta koju bi se moglo ukazati poverenje. Naprednjaci su pokazali koliko su sposobni, odnosno nesposobni. Oni se hvale nekim velikim dobrim rezultatima, međutim, pogledajte, oni su spoljni dug Srbije povećali za 10 milijardi evra. Odnosno, javni dug je povećan sa 40% ukupnog društvenog godišnjeg bruto proizvoda u vreme dosmanija na 75%. Što se tiče dosmanijskih stranaka, one su nas potpuno upropastile. One su uništile sve što se moglo uništiti. I kad sve to sagledate, ostala je još samo Srpska radikalna stranka. A da li mislite da će narod, narodna volja ovaj put da izabere pravu stvar? Pa naše je da narod ubeđujemo. Da mu stavljamo do znanja šta se dešava. A na narodu je da odluči. Kako god narod odluči, tako će mu biti. A kakva god bude odluka, mi nemamo pravo da zameramo svom narodu. Pa kad već pričamo o izborima, interesantno je pitanje i odnosno vaše mišljenje o tome kakva će ravnopravnost da bude svih stranaka u izborima kada prestanu da postoje ove parlamentarne stranke? Da li će biti... Pa mi imamo iskustvo staro 25 godina nakon obnavljanja više partijskog sistema. Sve stranke koje su bile na vlasti nastojale su da zloupotrebe svoju poziciju radi pribavljanja boljih izbornih rezultata, pa često činili to i nezakonitim sredstvima, krađom na biračkim mestima i tako dalje. Ni ovog puta mi nemamo poverenja u vlast da će to sve ići kako treba, ali naše je da odredimo što bolje kontrolore na svim biračkim mestima i da se borimo za svaki glas. Vaše geslo je, čini mi se ovdje u ovoj kampanji, bit će vratimo Srbiju u sigurne ruke. Da. Šta to znači sigurne ruke i s obzirom da se pominje da ćete podržati možda i Vučića, narod voli da kaže, odnosno postoje neki komentari da je to ono sjaši Kurta da uzjaši Murta i u tom smislu koliko... Sigurne stvari... ruke znači da vlast zna šta hoće pre svega i da je dovoljno odlučna da uradi to što hoće. A mi smo srpski radikali pokazali da smo kompetentni. To niko više ne sumnja. Da smo sposobni. Da imamo znanje, iskustvo. A pokazali smo da smo spremni i da se lično žrtvujemo za svoje ideale. Naša stranka, bez obzira kakve smo lomove imali, mi smo dojedeni bili na ivicu uništenja. Ali za ovih godinu i nekoliko mjeseci mi smo obnovili Srpsku radikalnu stranku, a Srpska radikalna stranka je uvek bila najdisciplinovanija. I mi ne bismo tolerisali kriminal u našim redovima. A šta se desilo naprednjacima? Kad su preuzeli vlast, svi oni dosmanijski kriminalci sjetili su se kod naprednjaka. Jer tim kriminalcima kao da se vlast nije ni promijenila. Oni se samo prebaci iz jednog tabora u drugi. Kod nas, srpskih radikala, ne mogu da se prebaci. A to što sam izjavio u nekoliko navrata, da ćemo podržati Vučića, da. To samo u slučaju
ako Vučić odustane od Evropske unije i okrene se integraciji sa Rusijom. Samo u toj varijanti. Nema druge varijante. Dobro, on danas odoleva ipak tim pritiscima da uvede sankcije prema Rusiji. To je tačno. On odoleva pritiscima još uvek, dokad će ne znam, da uvede sankcije Rusiji, a Dosmanlije bi te sankcije odavno uveli, u to sam ubeđen. Da su na vlasti još uvek. Da. Sa SPS-om ste nekoliko godina bili u koaliciji, bili ste na vlasti. Sa kim biste ovaj put bili u koaliciji posle izbora? Pa mogli bismo opet sa SPS-om, ako Socijalistička partija smogne snage da odbaci Ivicu Dačića koji je izdao Slobodana Miloševića. Mogli bismo da sarađujemo s nekim ko je iskreni sledbenik one ideologije i one politike za koju je Slobodan Milošević poginuo u Haškom tribunalu. On je tamo ubijen. U najmanju ruku uskraćivanjem adekvatne medicinske pomoći. Ubijen je jer nisu mogli da ga pobede. A Dačić je izdao Miloševića i promenio politiku za 180 stepeni. To ste rekli baš u Hagu, direktno njima. Skrenuli smo pažnju na to, međutim... E sada, s kim bismo mogli? Da. Na republičkom nivou sam vam rekao. A na lokalnom nivou, u principu, možemo sa svim strankama, ako je to u interesu građana i u interesu naše strane. I to ćemo prepustiti našim opštinskim odborima da odluče. Čini mi se da ste u nekoliko navrata pomenuli da ste za bojkot plaćanja TV pretplate. Da. Čime to opravdavate? Pa vidite, to više nije državna televizija. To nije instrument građana Srbije. To je instrument zapadnih sila. Dragan Bujošević, generalni direktor, je američki čovek. Čvrst u američkim rukama. I vi gledate da je trend osnovni na državnoj televiziji neprijateljski prema interesima srpskog naroda. Državna televizija se u tom pogledu ne razlikuje od B92, N1 ili neke slične privatne koja je često u zapadnjačkim rukama. Vama se zamera, ajde sad ostavimo tu taksu, ali vama se zamera da ste vi uveli jednu taksu koja je ovako dosta bila nametna naš narod, to je taksa za oružje. Međutim, niko posle vas nije se setio da je ukine. Koliko je ono stvari trebala i morala? Pa čekajte, je li bolje taksa na oružje ili veći PDV na hranu ili na nešto 5-10? Znači, to je opravdanje za to. Oružje je ipak jedna vrsta luksuza. Ja imam 3 pištolja i uredno plaćam. Imam dozvolu i za posjedovanje i za nošenje. I uredno plaćam porez. Ali mi nikad nije palo na pamet da se ukine porez na oružje ili taksa na oružje. Ako treba ukidati porez, treba ukinuti porez na knjige. Treba smanjivati PDV za hranu. To bi bilo racionalno objašnjenje. To je racionalno objašnjenje. A ako vam neko obećava ko se bori za vlast, da će ukinuti sve poreze, da je vas laže. Ja i danas mislim da je pametnije oporezovati oružje nego oporezovati školski pribor, đačku odeću, dečju odeću ili hranu. Da malo pogledamo i ovo što se događa u Evropskom parlamentu, izglasana je rezolucija o Srbiji, međutim Hrvati to malo traže u stvari još da se izvrše neke korekcije, pa i kad ste vi u pitanju i kad je gospodin Draža Mihajlović u pitanju. Kako gledate na te stvari? Pa Hrvati su tradicionalni srpski neprijatelj. Oni će i dalje gledati da nam zagorčavaju život, a mi to treba jednostavno da prekinemo. I kažemo, nećemo mi s vama i gotovo. A ne ovaj nesrećni Tomislav Nikolić, upinje se godinama iz petnih žila da ga pozovu u zvaničnu posetu Zagrebu, a oni neće. Znači, je dodatno budalo od njega. Evo sad se sprema posetiti. Malo što je ovako budala, pa još treba da ga oni... Ali uskoro će da ide, čim? Pa pitanje je da li će. Da prihvati on ili da li će da ga prime? Pa pitanje. On uvek je spreman na gotovs. Njegovi koferi su smakovani.
Još jedan problem je sa Kosovom. Kosovo hoće u NATO i priprema se taj njihov zahtev. Kako mi gledamo na to? Kako Srbija gleda na to? Srbija se tome mora do kraja suprotstavljati. Ne smemo prihvatiti nezavisnost, ne smemo prihvatiti ulazak u Ujedinjene nacije. Ja, sa takvim doslednim stavom jednog dana će se ukazati šansa da se oslobodi Kosovo i Metohija. Kad? Za 10, 20, 50, 100 godina. Važno je da mi u svojoj svesti ne odustajemo. A jednom će se uslovi sigurno stvoriti. Uz rusku pomoć, naravno. Da se nadamo. Imamo problem još jedan koji nas je zadesio, a to je pitanje migranata koji su eto u Srbiji nekako tretirani drugačije nego u ostalim zemljama. Koliko u stvari da li Srbija je zauzela pravi stav prema Nije. Pravi stav je zauzeo mađarski premijer Orban. I mi srpski radikali smo od prvog dana tražili da i Srbija zauzme takav stav. A evo vidimo, Vučić je spreman da prihvati kvotu izbjeglica koja bi se trajno naselila u Srbiji. On nije rekao koja je tačno brojka, figurativno se izražavao, rekao 5, 10, 15 hiljada, a mi znamo da Evropska unija od nas traži 60 do 100 hiljada. Izbjeglica da primimo da trajno žive u Srbiji. Prvo, mi u ovakvoj krizi to ne možemo podneti nikako. Drugo, mi imamo još mnogo izbjeglica iz Srpske krajine i Kosova i Metohije, da, koji žive u kolektivnom smeštaju. Nemaju krov nad glavom, nemaju zaposlenje. I treće, u perspektivi, to su ogromni politički problemi. Kažu neki iz naprednjačke vlasti, možemo ih u ova pusta sela naseliti. Pa kao, oni će pristati da idu tamo? Neće. Oni su inače gradsko stanovništvo. I ako bi ostajali u Srbiji, svi bi se sjatili u Beograd ili eventualno neki drugi veći grad. Imao sam to svedočenje, bio sam i u Miratovcu, baš na granici. Jednostavno, ljudi ne žele, poštuju Srbiju, ali ne žele da ostanu ovde, žele da ide dalje. Međutim, i vaše mišljenje je bilo, meni se čini da je dosta mladih tu i da prema njima možda treba malo drugačije da se ponaša među izbjeglicama. Ma trebalo je sve za vojno sposobne da uhapsimo i pošaljemo u Siriju. Da se bore za svoju zemlju. Kažu da su dosta ostali da se bore tamo. Da se uključe u vojsku predsjednika Asada. Da tamo pobede islamsku državu. I da oslobode Siriju. Pola Sirije već izašlo i zemlje. Teško je to pitanje i onda pitanje kako da se reši. Vama, čini mi se, svi priznaju da ste inteligentan čovjek, da ste vam prosječno inteligentan. Međutim, dosta vam zameraju taj malo stav arogantan koji je često, da kažemo, i uvredljiv za neke. Zašto se vi tako ponašate? Pa ja nisam arogantan prema časnim i poštenim ljudima, nikad u životu bio. A prema zlim, pokvarenim i lopužama ophodim se kako oni zaslužuju. Prema ovima u Hagu jeste. Bili ste... Pa jesu li oni najgori? Da li su oni najgori? Ja mislim da jesu. I zato sam morao svaki dan da ih verbalno šamaram do besvesti. Smem da kažem da smo mi uživali u tome i smatram lično da ste vi i Slobodan Milošević u stvari branili Srbiju, da ste pravi Srbi. Da ste... I valjda se slažete da sam pobedio u toj godini. Slažem se. Nego šta ćemo sad? Evo, približava se vreme, dolaze izbori. Vas možda čeka i suđenje u martu mesecu, baš kad je izborni proces. Ja dobrovoljno ne idem, to sam saopštio naciji. Ako Vučić trene da me isporuči, onda mora da me uhapsi i odnese na jedan. Koliki čovjek. Treba će šest da, specijalaca da me nose. Da vas nose. Pa nadamo se da će to verovatno kao i ovo do sad, da bude samo pretnja neka prazna, da nema toga ništa. Ali... Ne, uopšte to ne. Ja sam pobedio i završio s tim. Da. Danas je 140 godina Crvenog krsta, organizacije koja je
kod nas osnovana pre 140 godina, jako uspešno deluje. Mi smo imali jednu emisiju pre ovoga, upravo posvećenu tome. Kasnije ćemo da pustimo isto taj prilog u našoj emisiji. Šta mislite vi o tim našim, o tom našem humanom delovanju u Srbiji? O tim ljudima koji smo, o ljudima koji su spremni da pomažu u svakom pogledu, a to su Srbi. Pa to je za svako poštovanje. Srbija je jedna od prvih zemalja koja je osnovala svoju nacionalnu organizaciju Crvenog krsta. Valjda se zvao Jean Dinan, taj jeste, osnivač. Jeste, osnivač, da. Jean-Henri Dinan. Henri Dinan, jeste. Vidite da i ja ponešto zapamtim. To je zaista iz onih najiskrenijih i humanih ciljeva osnovano, ali tu ima često zloupotreba. Često se i taj međunarodni Crveni krst nije odnosio pravedno prema Srbiji i srpskom narodu. Često je ulazio i u davanje političkih ocena i to je uglavnom bilo na štetu Srba. Koliko bi, često smo mi imali problem, nama nisu pomagali koliko smo mi drugima pomagali u svakom momentu kad su bile nesreće. Da, da. Evo i sad zadnje nesreće kad su bile, nije bilo toga, ali dobro. Koliko nama taj ulazak, prilazak u Rusiji, približavanje Rusiji može da pomogne da prevaziđemo ovu situaciju u kojoj se nalazi? Pa to je jedino rešenje. Nema drugog. Da postoji neko drugo, ne bi ga mi izbjegavali. Ali ovo je jedino. Vidite da nema kraja ovom mrcvarenju kojom nas izvrgava Evropska unija. I stalne ucene, stalne prijetnje i tako dalje. I tamo su koncentrisani svi srpski neprijatelji. A koliko je Rusija spremna da upravo prihvati to naše nastojanje da im se prihvati? Rusija je spremna onoliko koliko mi želimo. I Rusija ima ogromno strpljenje prema Srbiji i svim režimima koji su na čelu Srbije od 2000. godine na ovamo. I ništa ne forsira, hoćete li ovo, hoćete li ovo, hoćete li ovo, sve na izvolite. Ako postanemo članica Carinske unije i uđemo u vojni pakt, imat ćemo status kao Belorusija, što znači jeftino gorivo, jeftin gaz, jeftine sirovine i dosta besplatnog oružja. A sada naftu i gaz plaćamo po evropskim cenama. I ni po muke što plaćamo po evropskim cenama, jer su sada te cene veoma niske. Ali naš režim, umjesto da prati pad cena nafte na svjetskom tržištu, zadržava iste cene, povećavajući akcize. Tako da mi skoro ne osjećamo, ili vrlo malo osjećamo, da je nafta na svjetskom tržištu 4 puta jeftinija nego što je bila unazad 2-3 godine. Pa 60% valjda je u stvari akciza, 30 i nešto posto je ovo što da li se, je cena. Da bi ostala cena ista cena goriva na našim pumpama, da. Oni neprekidno povećavaju akcizu. Da. Imamo još jedan problem sa poljoprivredom koja je dovedena na, u jako loše stanje. Naš poljoprivrednik više ne zna šta da radi. On proizvede, mora da baca svoj proizvod, uvozi se drugi. A mafija uvozi stranu. Kako da prevaziđemo tu situaciju? Šta se moramo da vratiti carine i zaustaviti uvoz strane hrane. Kako? Jednostavno. Ako zavedemo carine, to je novi pola milijarde evra za naš budžet. Toga se Tadić odrekao 2008. godine kad je oslobađao evropsku robu od plaćanja carine. Dalje, da bi se naši proizvođači učinili konkurentni, treba da uvedemo akcize na stranu hranu u visini subvencija koje te evropske države daju svojim poljoprivrednicima. Jedna Nemačka ima ogromne subvencije. I zato naš seljak ne može da se takmiči i s njenim. Da. Ali onda kažemo na carini, evo vi ste toliko i toliko dobili
državnih subvencija, toliko će se sada da platite akcize, a onda oni ne mogu da se nose s našim poljoprivrednicima. I to će stvoriti uslove da se brzo obnovi i proširi naša proizvodnja. Kod nas država smanjuje subvencije poljoprivrednicima, sve više smanjuje, one su sad skoro beznačajne, a videli ste, Vučić je sam priznao da svojim strancima dali subvencije od 9.000 evra za svako otvoreno radno mesto u fabrici obuće u Vranju. A dosmanlije su dale 10.000 evra Fijatovoj fabrici za svako radno mesto u Kragujevcu. Ne može se tako izaći iz krize. To je samo demagoško ponašanje da bi se obmanula javnost pred izbore. I posle to traje. Pa kako? Da se vratimo malo i vama, vašoj stranci, stvari. Srpska radikalna stranka je malo izgubila na ugledu onog momenta kad se desio raskol kod vas. Čini mi se da su mnogi tad čuli nešto što nisu verovali da mogu da čuju i od Tomislava Nikolića i od Vučića i od nekih drugih optužbe između njih. Kako je to moglo da dođe? Kako da to se mene lično tiče i mojih saradnika, oni nisu imali ništa ružno da kažu. Oni su samo lupetali gluposti. Mi smo ostali pri istoj ideologiji, pri istoj politici. Mene su zadržali tolike godine u Hagu, baš zato da bi stranci pokušali da unište srpsku radikalnu stranu. I teško su nas ranili, ali nas nisu uništili. I sad smo opet sve jači, sve moćniji, nije daleko dan kad ćemo preuzeti vlast u Srbiji, a ovi odoše na smetlište istorije. Doduše, medijski smo još blokirani, na ovim televizijama sa nacionalnim frekvencijama, zato ja evo svaki dan putujem po Srbiji, gostujem na lokalnim televizijama, hronično sam promukao zbog toga, sinoć sam bio u Kladovu, sutra idem u Topolu, držim tribinu, u ponedeljak Aleksandrovac televizija, Zrenjanin, KTV, utorak, svaki dan tako. Je li ima rezultat? Je li se probija medijski? Ima rezultata i zbog toga sam veoma zadovoljan. I nije mi žao tih muka sa grlom, sa umorom i tako. Vama kao stranačkom lideru, koji u stvari je oslonac? U koga se najviše oslanjate kada je u pitanju budućnost stranke? Mi se oslanjamo na sve građane Srbije, ali najviše na mlade ljude. Na ljude koji su neprekidno na internetu, koji nas prate po društvenim mrežama, koji u nas imaju najviše poverenja, jer kad vi pogledate naše masovne mitinge, tamo je ogroman broj mladih ljudi. Srpska radikalna stranka je sada u pravom smislu reči stranka mladosti i budućnosti. Vidim da imate i neke namere da osnovete ogranke i u Republici Srpskoj Krajini i u Republici Srpskoj. U Republici Srpskoj imamo ogranak i tamo smo parlamentarna stranka, imamo dva poslanika. I mi smo u vladinoj većini tamo. A u Republici Srpskoj Krajini smo imali također veoma snažnu stranku koja je prestala sa radom kad je okupirana Republika Srpska Krajina. Međutim, sad je obnavljamo Srpsku radikalnu stranku Republike Srpske Krajine u egzilu da bismo jednostavno sačuvali tu formu, pa makar za 100 godina unapred, dok ne sazru uslovi da se oslobodi Republika Srpska Krajina. Čini mi se da imate neke namere i da na Kosovu i Metohiji politički delujete. Pa mi delujemo tamo, neprekidno. Nikad nismo prekidali. Imamo tamo svoju stranku, nego sad samo razmišljamo da li tamo izaći na sljedeći izbor ili ne. Pa smo prepustili našem članstvu tamošnjim da donese odluku o tome. Vaša namera, odnosno vaši ciljevi su bili u prethodnom periodu
Karlobag, Virovitica i tako dalje granica. Da li i dalje ostajete pri tome što ste... Ma to je etnička granica srpskog naroda. Nema šta mi da ostajemo ili ne ostajemo. To je u svesti svih Srba. Koliko je realno to sad? Pa sad nije realno. Ali će biti za 100 godina. Dobro. Ideologija Velike Srbije je stara 300 godina. Nismo je mi izmislili. Vi ste u svakom slučaju pravoslavni Srbin. Međutim, koliko se osjećate Hrvatom? Kako bi se mogao osjećati Hrvatom? Pa potičete tamo i čini mi se da je jedan... Odakle? Pa dobro, iz Slavonije, tako? Ne. Moji su poreklom iz Hercegovine. Hercegovine. A to je najsrpski od svih srpskih zemalja. Čini mi se da u Hrvatskoj ima dosta šešelja. Pa ima i jedno krilo... I da je bilo svojatanja upravo da je... Jedno krilo porodice pre nekih 200 godina prešlo na katoličku veru, pa to su njihovi potomci. Da. I oni su svojatali, jedan vaš, sad ne mogu da setim kako se zvao, baš je to... Mogu da me svojataju do mile volje, oni žale što nisam njihov, to je njihov problem. To je tačno. Kako vidite izlaz, odnosno spajanje Republike Srpske i Srbije? Da li je to moguće i koliko... Pa to sad u bližoj perspektivi nije moguće, nažalost, ali jednog dana će sazreti uslovi. Mi živimo za taj dan. Današnja situacija i kraj našeg razgovora, recimo, ako vi nemate nešto posebno da kažete, bio bi da uputimo građanima Srbije, građanima Braničanskog okruga, pošto ste danas ovde, neku poruku koja će da im bude obećavajuća, da nešto mogu da se nadaju nekoj promeni. Ne treba da klone duhom, situacija je veoma teška, preteška, duboka ekonomska kriza, velika socijalna beda, ali ima jedna politička partija koja je dovoljno snažna i dovoljno sposobna i spremna da se stavi u narodnu službu, da izvede zemlju iz ekonomske krize i socijalne bede, da uspravi Srbiju, a to je Srpska radikalna stranka. Ko glasa za Srpsku radikalnu stranku, siguran sam da se neće pokajati. To bi bila vaša poruka. Ja hteo sam da vas pitam sve što mi je bilo na pameti, na umu. Mislim da sam to i uradio. Ako sam nešto propustio... Ovo želi... ćete mi još ponekada pozvati. To obavezno. Mislim da ste ovde dobrodošli. Tako smo pričali... Kad god me pozovete, ja sam tu. Kad god se setimo neke nove priče koje smo zaboravili večeras. Tako. Dobro, hvala vam na ovome što ste eto, bili gost u našem studiju, što ste našim ljudima objasnili malo hvala detaljnije. Hvala vam što ste me pozvali. I ja samo da se zahvalim još jednom i našem sponzoru, koji se nada da smo se prijatno osjećali u nameštaju njegovog salona Lukića iz Petrovca i kontakt telefon još jednom samo da kažem 327760 pa da mu se zahvalimo što smo eto udobno proveli ovih skoro sat vremena u našoj priči. Hvala vam gospodine Šešelju još jednom. Hvala. Vidimo se ovde, nadam se uskoro, sa nekom novom pričom. Poštovani gledalci, ovo je bio razgovor u studiju RUK televizije. Gledamo se naravno i u sljedećem terminu. Prijatno večer.